Teraz Madre Serbia, členica Svetovej mreži tej organizaciji, ktorá zazberuje 100 000 členov zo 160 zemok sveta i namáhaše začuvať autentičný jedla i pizza, pomôcť malým produkovateľom u ich produkciji i naglašiť vážnosť očuvanja tradicijne poživi i ruralnog našljidstva. Srbija ima veliki potencijal, zato što ne može da se žive samo sa kukuruzom, recimo, ili sa šećerom i tako dalje. Ali mali tradicionalni proizvodi imaju potencijal ne samo u Srbiji, ali na međunarodno tržište. I to promovišemo. Došli da predstavljamo naš kupus koji se pravi i sprema u Šumadiji. Kako se zove taj vaš kupus? Svadbarski kupus. U zemljanom loncu, on se sprema kao kiseo kupus, ostavlja se i stavlja se meso, svinjsko i goveđe, dimljeno svinjsko meso. A od koje sorte kupusa vi to pravite? Pa uglavnom, ne znam koja je sorta, ali uglavnom koji se po Šumadiji koristi. Moravska kapusta bola len jedna zo 35 rižných jedloh, pizza i produktov zo celej Srbiji, ktorí še mohli vidieť na tej výstavi, a nazdávame, že už druhá po šore bude ešte udatnejšia.